O, šta je ovo? Tako maleno. To neće biti teško. O, šta je to? O, ne. Šta? O, ne, hvatajte me. Britney, dođi sebi, sve u redu. Ja ću da počnem. Idemo. Nadam se da će sve biti u redu. Pa, za sad je sve dobro. Da, to je to. Ništa strašno. Joj, šta je to bilo? Vruće. Nemoj da mi se smeš, Štreberu. Sada ti jedi. Ovo neće biti lako. Dobro, imam ideju. Sad ću malo ohladiti ovu pastu. To je super ideja, bravo. Sad ću probati. Nadam se da će sve uspeti. Ne, to je vrlo ljuto. Moram brzo da se ohladim. Da, ovako je lakše, isključujem. Dakle, nastavit ću. O, Bobby, ti si tako pametan. Robert, jesi li video? Ne, nisam. Sad ćemo vidjeti kako će se snaći. Kako sam dobro smislio to. Ventilator odlično radi. Da vidimo kako ćeš se snaći bez njega. To će biti smešno. Uključujem. Zašto ne radi? O, ne. Jao, sve je jako loše. Pomoć! Gorim! Jao, treba zvati pomoć. Da? Gde je moj telefon? Halo, vatrogasci, dođite brzo. Letimo! U pomoć! U pomoć! O, da! Kako prija! Ovako je mnogo bolje, da. Vratio sam se. Baš mi je drago. A ti si mnogo bezobrazan, nemoj tako raditi više. O, ne, sad ja. Zašto mi ova kazna? Prestani da me zavitlavaš, skloni se. Dobro, mirno. Radit ću to, ja sam jaka. Izdržat ću. O, ne. To je jako ljuto. Čak i više nego što sam očekivala. Moram da stignem da pojedem što više, dok imam snage. Ne mogu više. Ne mogu. Užas! O ne, sad će eksplodirati. Moram se sakriti. Što? O ne, bežimo. Britney, kako si? Nešto ti je sa frizurom? Kako su male. Šteta? Ja imam baš dobru porciju. Ogo! Da, ja sam dobio najveću kantu. Jao, kakva mrva. Čak ja ni ne vidim bez lupe. Sklonite se. Da, malo, pa šta sad? Imam ideju. Pokušat ću da pojedem ove bombone kroz slamku. Odlično mi ide. To je jako ukusno. Šteta što ih je bilo tako malo. Uopšte se nisam najela. Dobro, ko je sad na redu? Hajde, ti. Tačno, ja sam nešto smislio. Trebaju mi neki delovi. Sad ću sastaviti specijalni aparat i koristit ću ga za jedenje. Sad čekajte još malo. Da, ispalo je super, ja sam genije. Sad ću ga isprobati. A evo kulice. Pogledajte kako se spušta. Uhvatio sam. A sad je mogu probati. Cool. A sad ću sipati više bombona. Oho! Ovo je baš zanimljivo. Da, i ukusno. Wow. Jesam rekao da je moja ideja genijalna. To je to. Sve sam pojela.
O, nema više šteta. To mi ne treba više. Ups. Okej, sad ja. O, kako velike bombone. Šta? Slušaj, daj meni jednu, molim te. Kako da ne? To je samo moje. Obožavam Maltesers. To je preukusno. A baš si cicija? Sad ću te naučiti pameti. Aha, sad će biti zabavno. Imam torpilu. Aha, napravit ću rupu u stolu. Odlično. Uzet ću još jednu bombonu. Eto, sad više nemaš bombona. Ha, ha, ha. Šta? Gde su sve moje čokoladne kuglice? Šta? Britney? Ups. Kako si smela? O, ostalo je malo, daj mi to. Ukusno. Šta, gde si? Okej, neka je. Ja ću nastaviti da jedem. Šta? Kakva je to teglica? Boš je mala. Da, a ja imam veće pakovanje. Obožavam Pringles. Oho! Da, ovo je moja veličina. A što me tako gledate? Nemojte zavideti. A vi imate baš malecne porcije. Pošto? Ja ću prvi probati. Čokoladni čips, to je baš ukusno. Što? Nema više? O, a vidim još jedan komad, sad ću ga zagrcnuo sam se. U pomoć! O ne, guši se, Roberte, učini nešto. Sad ću ti pomoći. Drži se, brate. Au, juj, kako boli. Ups, izvini. Izvini, sada ti. A, dobro, konačno. Hoću da se zasladim. Ovo je mnogo slatko. Sviđa mi se. Obožavam čokoladu. Da, ja sam oduševljena. O, blago njoj. Hoću ja. Kako ti treba? To je sve moje, zapamtite. Šta? Zaglavila mi se ruka. U pomoć. Ne mogu da izvučem ruku. Sad sam kao pirat. Samo umjesto kuke imam teglu od čipsa. Sad ću ti pomoći. Daj mi ruku. Vučem. Hajde. Ne pomaže. Roberte, što sediš? Pomozi nam. Dobro, sad ću. Hajde. Unutra je ostalo malo čipsa. Baš je ukusno. Jo, moja glava. Šta? Sve si pojeo? Baš si bezobrazan. Ti si kriv za sve. Dobro, sad ja. Kakva veličina. Dakle, vreme je da probam to. Jedva čekam. Sad ću sipati sve na sto. Gledajte. Oho, koliko čipseva imam. Blago meni. Wow! Vreme je da probam. To je zaista ukusno. Bili ste u pravu. Cool. Hoću da pojedem sve do kraja. Daj nama. Ruke, ne može. To je samo moje. Nikome neću dati moju čokoladu. Usput, imam ideju. Šta radiš? Sad ću sve objasniti. Uzimam čip, slomim ga na 2 dela i stavljam ovu čašu. Tako je. Uradit ću to sa svim komadima. To je to. Čaša je puna. Svaka mi čast. I šta sad? A sada treba to ugrejati. Sklonite se. Da, odlično mi ide. Sad imam toplu čokoladu, to sam ih htjela. A sada uzimam ovakve naočare. Gledajte, one su sa slamkom. To je baš moćna stvar. Pokazat ću vam kako radi, gledajte.
Вау! Čokolada je prelepa, to je bila genijalna ideja. O, da, to je super ideja. Hej, hoćeš dati nama malo? Šta kažete? Naravno da ne. Glupo pitanje. Šta? Baš je bezobrazan? Ajde da ga naučimo pameti. Bio je u pravu, to je zaista ukusno. Da. Šta se dešava? Zašto slamka ne radi? Šta, gde je moja čokolada? Kako ste smeli? Prebiću vas. Ups. Bolje bežite. O ne. Poverovali ste. Ovo je bila šala, neću vam ništa. Dobro je.